Dobar dan i dobroveče ponovo poštovani gledalci, hvala što pratite i gledate kanal. Gost emisiji s velikim zadovoljstvom jeste Max. Hvala vam što ste gost i svako dobro. Hvala Marko na pozivu, namerno sam uspao da vidite moj tuks. Bio je Božić. Evo, koji je uzrok ogromnih požara u Los Angelesu i kako komentarišete celokupno stanje? Pa očigledno je neko bacio na temu na njih, da li je predsednik Danske, da li je ovaj Trudeau iz Kanade, da li je meksički premijer, ali očigledno Trump je počeo da preti. Da li će da osvoji Kanadu, Grenland ili Panamu, ali nešto čudno se dešava, znate. LA je drugi po veličini grad u SAD-u, grad od preko 12 miliona stanovnika što se tiče prostora i prostranstva koji pokriva možda i najveći u Americi, od kraja do kraja grada ima preko 100 kilometara. Zašto se ovo dešava i šta je uzrok svega toga? Prvenstveno uzrok su jaki vetrovi, znate, koji trenutno su duvali ovih dana, došlo je do tog požara i drugi jedan razlog je što u LA-u, prvenstveno zato što je to jako trusno područje, prvenstveno ljudi žive u kućama i to u kućama koje su montažnog karaktera, tako da su prvenstveno od lako zapaljivih materijala, ajde da ne kažem drveta, iverice i to jako brzo i lako gori. Uz pomoć jakog vetra to se proširilo na 5-6 lokacija. Neko optužuje guvernerku Kalifornije da je navodno smanjila budžet za službu vatrogasnu za $17 miliona, pa je pljuju, među glavnim krivcima je pominju, međutim desila se savršena oluja, desi se tako nešto i ne treba kriviti pojedinačnog nikoga i jednostavno to je što je. Stihija, to jest vatra je bukvalno došla do samih glavnih područja, do Malibua, do Hollywooda, do jednostavno naselja gde žive bogati i imućni, gde su vile koje vrede po par miliona i desetina dolara. Između ostalih izgorela i vila čuvene Paris Hilton, ona Kuka, glumci i poznate ličnosti širom Amerike. Kaže, procena štete je negde za sada otprilike $50 milijardi. Izgorelo je preko 2000 kuća, evakuisano između 130 i 150 hiljada ljudi. Znači, obim razaranja i štete je kolosalan. Podsjetit ću vas, Amerika je za ove 2 godine rata iskaširala za vojnu pomoć u Ukrajini oko $65 milijardi, a za 2 dana je šteta u LA-u procenjena na $50 milijardi. Jednostavno to su skupi objekti, jednostavno kupiti kuću ili stan u tim prestižnim jednostavno predelima LA-a košta od par stotina do par miliona dolara, to su luksuzni objekti i jednostavno njihovo paljenje i gubitak je mnogo košta. To će biti breme prvenstveno za osiguravajuća društva. Amerikanci navodno optužuju da su nespremni, da vatrogasci nisu imali dovoljnu količinu vode, da ne može da gasu iz vazduha jer zbog jake siline vetra nisu mogli da helikopteri i avioni bacaju vodu iz vazduha, tako je da sve moralo da se radi do sada sa kopna što se tiče gašenja. Došao je odmah Biden, Trump je najavio da će posetiti Kaliforniju, međutim najavljuju dodatno povećanje vetra, kad vetar duva onda je vrlo teško gasiti. Neprijatelji Amerike, kojih je mnogo u svetu, verovatno gledaju to na zlurado, neki se i raduju tuđoj nevolji, međutim navodno kažu da je bilo samo 5 žrtava, što je okej, ali koliko je ljudi stradalo, to će tek naknadno da se ustanovi, znate, jer je požar zahvatio ogromno područje, to su pitanje stotine hektara urbanog područja, gusto naseljenog područja, ali eto, to je što je.
Amerikanci grade montažne kuće prvenstveno u tim južnim državama kao što je Kalifornija, Florida, zato što im ne treba jednostavno tu grejanje, uglavnom je topla, blaga klima, a s druge strane, kao što sam malo pre rekao, Kalifornija je trusno područje gde ima česti zemljotresa i mnogo je sigurnije živeti u montažnoj kući nego nekoj kući koja se pravi od tvrde graće. Međutim, u slučaju požara, kao što je ovde bio slučaj, to se pokazalo fatalno, jako zapaljivo i dokle će to trajati, bez obzira što su Amerikanci angažovali hiljade i hiljade vatrogasaca i nacionalnu gardu su digli na noge, ali jednostavno stihija nestaje i kraj se ne nazire. Bez obzira koliko je Amerika moćna, svemoćna, vidite sami neke najave Trumpa kako će, ne znam, kupiti Grenland, kako će prinuditi Kanadu da se proširi, sve to deluje bombastično, Amerika deluje super moćna, ali kad je priroda i kad se jednostavno neka prirodna sila nad zemljom jednostavno nadvije, kao što je na primer požar, kao što su poplave, kao što su tornada, jednostavno tu novac ne pomaže, jednostavno vidite i sami ti česti uragani i tornada na Floridi su izazvali prošle godine štetu isto merenu desetina milijarde dolara, evo vidimo ova šteta, setimo se ogromnog požara na Havajima gde je bukvalno hiljade ljudi stradalo i gde je materijalna šteta bila nenormalna, jednostavno protiv nekih prirodnih pojava i čovek jednostavno bez obzira koliko je napredovo kao biće ne može da se suprotstavi tek tako i jednostavno kad se sklope kockice čovek je bukvalno nemoćan. Tako da vidjet ćemo, znate, ovo u neku ruku prvenstveno odgovara najvećim neprijateljima, ajde slobodno da kažem, ili rivalima Amerike što se tiče Kine i Rusije, jer Amerika će sad imati velike materijalne troškove, treba sve to srediti, popraviti, revitalizovati i jednostavno dok se Amerika bude bakćala svojim unutrašnjim problemima, svojim unutrašnjim neprijateljima, oni će za kratko da odahnu. Koliko će to trajati ne znam, ali vidite i sami, Kanada je uvek bila poltron, zemlja poltron Amerike, satelit Amerike, čak i ona i u jednom zajedničkom telu zajedno sa Amerikom u takozvanom NORAD-u ili North American Defense, što znači zajedno imaju protivvazdušnu odbranu, zajedničke vazdušne snage. S druge strane, što se tiče trgovine, svesni smo činjenice da najveći deo kapitala je američko koji je investiran u nalazišta, to jest u nalazišta nafte i gasa i eksploataciju istih što se tiče u Kanadi, ali Amerika je bez obzira na tu lojalnost, na to poltronstvo Kanade, nije se zadovoljila, nego Trump je izašao sa željom da priključi Kanadu Ameriki. Tako je slično i sa tom Danskom, koja je isto jedna od prvih NATO saveznika Amerike, učestvovala je u Persijskom zalivu, u svakom ratu koje je Amerika inicirala, ali Amerika se ne libi da je otme Grenland po svaku cenu, očigledno. Tako da, jednostavno što se tiče velikih moćnih, s njima ne treba biti ni previše blizu, ni previše daleko, uvek treba balansirati, jer vidimo prve komšije, očigledno Meksiko i Kanada će biti najveće žrtve dolaska Trumpa na vlast, jer on je njima prvenstveno odredio neke nove takse, carine i ograničenja, dok pravi rivali, pravi protivnici, a to su prvenstveno Rusi i Kinezi, za sada nisu komentarisani, niti su na njegovom spisku sankcionisanih ili jednostavno onih koje će da globi i da juri. Vidjet ćemo šta će biti dalje, dolazimo u mnogo zanimljiv period, počinje 20. januara će biti inauguracija Trumpa za predsednika
i od tog trenutka očekujem da bukvalno svet dođe na glavačke. Jer Amerika kao zemlja koja je štitila poredak, zemlja koja je štitila slobodnu trgovinu, zemlja koja je forsirala slobodna tržišta, okreće se sa nekom unutrašnjem ekspansionizmu, okreće se teritorijalnom ekspansionizmu, zemlja koja je kao navodno poštovalac Ujedinjenih nacija i teritorijalnog integriteta očigledno želi da uzima tuđe i da otima nešto što nije njeno. Kako će to biti? Biće mnogo zanimljivo, ali kažem vam, jednostavno i Putinko i ovaj Kinez mogu da kažu, vidite, Trump hoće da uzima, hoće da kupuje, hoće da osvaja, ajmo ljudi, još više, još jače, još dublje, još bolje. Kinezi će normalno da se bace na Tajvan, Rusi će da kažu, ovo što smo osvojili u Ukrajini, ovo je malo, možemo još više. Tako da će jednostavno potreba velikih, moćnih i jakih da vladaju nad slabijima i manje moćnima u narednom periodu biti sve više izražena. Kako ocenjujete akciju vlade Srbije o povlašćenim stambenim kreditima za mlade? Pa to je priča, daj mlade da stavimo u SNS džepove, da ih vežemo dok su živi, dok ne umru. I jednostavno priča je ponovo, daj da uzmemo pare, daj da punimo budžet, jer u državi Srbiji nema ekonomije, nema tržišne ekonomije, nema poštenja, jednostavno sve se svodi na prevaru nekog i pljačku nekog. Nažalost, najveći deo ljudi u Srbiji živi u uverenju, živi u bajnoj državi, jednostavno veruju tu šarenu lažu, da su najveći, najbogatija zemlja, najperspektivnija zemlja koja ima ne znam koliko autoputeva gde se gradi, ali realnost je surova. Ja sam skoro bio malo pre u prodavnici, kupio sam deci 2 čokolade, 100 grama kafe i 1 paklicu cigara, jer sam pušač, to me je koštalo skoro 1000 dinara. Šta više komentarisati, šta reći, zemlja Srbije je skupa i preskupa, isto to hoće da uradi sa stanovima. Navodno prvo je licitirao da to bude do 75.000 evra, pa je onda šarobno digao cijenu do 100.000 evra. Ali, kupite mladi ljudi stan od 100.000 evra, cena neće biti samo 100.000 evra, nego će biti par puta više od tog iznosa, jer u krajnji skor će biti uračunate sve kamate i kamatice za tih 30, 35 ili 40 godina koliko ćete taj isti stan da otplaćujete. Još jedna navlakuša, navući ljude koji nemaju para, koji jednostavno nemaju izlazi, misle da će im biti bolje, ali generalna priča je 5000 mladih bračnih parova, 5000 ljudi, otprilike pitanju 5.000 stanova, država želi da jednostavno uvalja po ekstremno visokim cenama, jer normalno u sad periodu do meseca marta svi ovi što prodaju kuće i stanove će generalno još da dižu cenu istih da bi što više opljačkali mlade ljude. A ništa u Srbiji ne vredi toliko koliko se zvanično prezentira, znate, sve je to laž i iluzija o nekoj vrednosti, kao vi kad vidite da jedan stan od 50 kvadrata u Beogradu košta 100.000 evra. To vam je lažna cena, to je prenapumpana cena, to nije tržišna cena za ovu državu i za ovo društvo. Čuvajte se prevara, jer jednostavno, ja se sećam prošle godine, taj isti Siniša Mali je pričao da ćemo u decembru ove godine da imamo platu skoro 1000 evra. Podsjetit ću vas, posebni podatak Zavoda za statistiku je plata u Srbiji u novembru bila 840 evra. Gde je Siniša još ti 100 evra? Juče nam je obećao do decembra ove godine da će plata biti 1000 evra, Vučić obećava 27. 1400 evra,
nemojte da verujte, nemojte da se zalećete, nemojte da verujete da ćete 27. imati plate 1400 evra i da će vam vrata od kredita od nekih 300-400 evra biti vrlo lagana za plaćanje, nećete ni osjetiti. Verujte, osjetit ćete jako, jako teško i jako, jako dugo. Kad uđete u neki dug koji je jako dug, koji je vremenski jako dug i neizvestan, sve je to vezano i za kamatne stope u svetu, za Euribor, znači može biti dobro, ali može biti i mnogo loše. Može se desiti situacija za 7 godina da ostanete bez posla, bez mogućnosti za novo zapošljavanje, a samim tim i da ostanete bez stana koji ste plaćali do tada. Tako da znajte i to, kad se uselite u taj stan koji plaćate 35 ili 40 godina, da ste vi u njemu samo podstanar sve dok onog trenutka dok ga u potpunosti ne isplatite. A kad ga isplatite posle 30-40 godina, znajte i kad postane vaš, ako postane vaš i ako se odlučite na tu odluku, on više neće biti nov stan, već će biti stari, izraubovani stan koji će mnogo manje vrediti. Trenutno država želi po svaku cenu da diže cene svega i svačega, jer sve što je skuplje, ona ima korist. Tipa, ako je kafa 100 grama 200 dinara, veći je PDV. Ako je stan 100.000 evra, država uzme 10.000 evra. Ako je stan 1.000.000 evra, država uzme porez 100.000 evra. Tako da smo mi u ovom začaranom krugu i ja slobodno mogu da vam kažem, ništa mi trenutno živimo bolje nego što smo živeli pre 10, pa čak šta i pre 20 godina, samo su se malo drugačije brojke i promenili su se samo ljudi na vlasti. Inače, što se tiče kvaliteta života, tako reći nam je identičan. Jer, ljudi, nije bitan iznos nominalne plate, bitno je koliko ti za tvoju platu možeš platiti roba, to je skupiti usluga. Tako da mi sa ovim našim primanjima, koja su zavisnosti kako ko može i koliko ko ima, ali neko ko ima platu lupiću 200.000 ili 300.000 dinara, on u Srbiji može da živi komotno, lepo i da ga ne interesuje ni koliko je liter mleka, ni koliki su računi. Ali takvih je par procenata u Srbiji. Najveći deo ljudi koji živi od prosečne plate, od prosečne penzije, jedva sastavlja kraj sa krajem. Ali to je samo kriva politika koji je prvenstveno bio cilj: pumpaj cene kvadrata, pumpaj cene komunalija, pumpaj cene svega, što je sve skuplje nominalno u evrima, to jest u dinarima, ja ću više imati poreza, to jest na akciza itd. Tako da, ljudi moji dragi, možda se za vreme slobe živelo i bolje, jer za vreme slobe kilo leba je koštalo 3 dinara, a sada košta 60 dinara. Ja se sećam kad je bio Voja Koštunica, ja sam plaćao 100 grama kafe 36 dinara, a sada je 100 grama kafe 180 dinara. Pa vi kad uzmete neku priču od pre 10 i 15 godina, pa vidite kako se živelo, koliko se plaćalo piće u kafiću, koliko je bio hamburger i ostalo, svema se svodi na isto. Što se tiče države, zaduženosti, veštački nam pričaju neke imaginarne priče kako imamo BDP, ne znam, 88 milijardi iduće godine, kako ćemo 27. godine da dođemo do 100 milijardi dinara. Penzioneri veruju, tapšu, misle da će da žive bolje, da su te neke cifre stvarne, ali u ovoj državi je sve potkupljeno od Zavoda za statistiku do medija, do svega, tako da ne verujte ničemu i nikome, jer su sve to šarene laže i šarene priče. Prošle godine smo se zadužili navodno zvanično za 2,2 milijarda evra dodatno, a navodno smo otvorili skoro taj najskuplji autoput od Kruševca do Kraljeva, koji nas je navodno koštao $900 miliona.
Pa sad vi vidite da li mi ovo što pravimo pruge i puteve, da li mi to pravimo od svojih para i da li to pravimo na račun nekih budućih pokoljenja koje će to sve morati kad tad da plate. Znači, slična je priča kao ova navlakuša za kredite za mlade. Daće vam oni 1000 evra samo učešća. Jednu godinu dana će da vam da ratu da bude 100 evra, pa će vas pustiti još 1-2 godinice malo na 200, 300, pa posle 5. godine kad oni odu sa vlasti, onda ćete da osetite pravo breme i pravi teret kupovine nekretnine. Nažalost, to je tako i ta Expo 27. i neka bajka kako će to biti preporod Srbije. Oni prave tamo, ne znam, par hiljada stanova na sred livade, tamo u Surčinu, i predsednika priča kako će kvadrat tu da košta skuplje nego na Vračaru. Beograd na vodi je napravljen, ali poluprazan. Prođite uveče, vidite koliko svetla gore, koliko ljudi tu generalno živi. Ko je kupio to? Ko pere tu pare? Čije su pare? To za sada ne možemo da ustanovimo, kao i ovi stanovi što se grade širom Srbije. Ko tu pere? Čije je to? Ali to je najbolji način da se pare ubace u legalne tokove, a s druge strane da se veštački pumpa BDP, taj famozni BDP od 3 slova, koji u Srbiji sve i sja, kao što je u Srbiji famozan nominalni iznos plate u evrima, to jest kao da će penzioneru to mnogo nešto da znači. Ali, ne dajte se, borite se, vidimo da hoće da nas sputaju na svaki način, da nam ne daju glasa, studenti su se digli kao najpametniji, najmlađi, najrevolucionarniji deo ovog društva, ali su i oni u medijskoj blokadi. Jednostavno potrebno je više energije, više snage ako želimo neke korenite promene. Inače, ako nastavimo ovako u ovom svetu imaginacije, neće ljudi da idu i da odlaze samo zbog hleba, samo zbog boljeg života, nego će ljudi da idu i da odlaze jer jednostavno željni su slobode, slobode govora, slobode izražavanja, a toga očigledno ovde nema. Evo kao sledeće pitanje, da li će pomoći država da kupi NIS i šta se tu sprema? Pa to se sprema, Vučić sad doće kao da izradi Ruse, znate, jer to je fora, on sve zna unapred, on zna za 20 godina šta će da bude, on zna, razumeš, za 7 godina, njegova prognoza je 27. ovo, 32. ovo, on samo ne zna šta je sad, on trenutno jedino što ne zna kako narod u Srbiji trenutno očajno živi i kako se normalan svet u Srbiji muči. Kad kažem normalan svet, ljudi, 21. vek. Pa treba da imaš internet? Treba. Jel možda popiješ čašu soka, čašu piva, da odeš jednom nedeljno da sedneš negde na piće, da jednostavno imaš mobilni telefon, da imaš auto, ko puši, nek puši. Znači, ljudi, narod se u Srbiji odriče, ja odem u prodavnici, ljudi kupuju najjeftiniju salamu, kupuju samo na akciji, kupuju što je jeftino, beže, jednostavno mi smo nacija koja se trenutno u globalu, kad govorim, najnekvalitetnije hrani. I to iz razloga što nema para. Ta priča o stanovima, o kolima, o budućnosti, sve to neka imaginacija nekog života. I ovo što ću da vam kažem za NIS, pa jedan Rafal avion, Vučić plaća $250 miliona. Znači, pazite, 12 Rafala je pazario skoro za 3 milijardi. A hoće, ne znam, za 500 miliona navodno da otkupi ruski deo akcija. Pazite, koliko košta rafinerija u Pančevu, koliko košta samo upravna zgrada u Novom Sadu NIS-a. Jednostavno, ljudi, ako si generalno iz društva Šešelja, rusofila, ako navodno njegovi roditelji vole Putina, Rusiju i to, pa što ćeš da opljačkaš nekog?
Pazi, on ima već mesec dana informaciju kako će Rusima da uvedu sankcije, kako će ovo. Ovi Amerikanci ćute, čak i oni ne znaju. Ovo već mesec dana priču, ludilo, mi moramo to da rešimo, da ćemo da konfiskujemo, da... Ma čoveče, sačekaj da se desi. Sačekaj ako već neke sankcije dođu da dobiješ papir da bude javno izneto, pa onda polemiš i radi. Nego u Srbiji je tako. Nažalost, život u Srbiji, mi ne živimo život ovog trenutka. Mi živimo život za godinu, 2 i 3. Mi ne živimo život sada kolika nam je plata, kolike su nam cene, nego mi sad, on nam preferira život krajem 25. 1000 evra će biti plata i ti stvarno veruješ i to. Da, hoću da vam kažem da je ovo fora, da namami Ruse, da jednostavno meni kako se čini priča, da on misli da otkupi te akcije od Rusa i verovatno, pošto je potpisao sa Amerikom neki energetski deal, da te akcije posle verovatno ustupi prodaja, šta već američkim nekim korporacijama. Ja kako vidim kraj te priče, ali nije ni Putin lud, nije ni Putin šašav, pa jednostavno ako ih izradimo za NIS ili ako im uzmemo to, konfiskujemo ili kupimo za neke bedne pare, oni će lepo da kažu, pa slušajte momci, nećete više imati ovu cenu gasa ako hoćete da kupujete od nas, ako nećete da kupujete od nas, idite pa kupujte, znate kolike su cene u Evropi, pa ćemo onda grejanje, neće plaćamo ovoliko, nego ćemo da plaćamo ovoliko. Suma sumarum, sve ima svoju cenu, ali sve to licemero, znate. Političari su licemerni, prevrtljivi, to sve stoji, ali nažalost Srbija ima čoveka na vlasti koje, na primjer, danas je 9. januar, Dan Republike Srpske, poslao je Vučevića, nije teo on da ode tamo. Zašto nije teo da ode? Pa zato što je Milorad Dodik pod američkim sankcijama, pa je sad u postupak suđenja protiv njega, pa on neće u tom društvu, on nije teo da ide na sastanak BRICS-a tamo, on nije teo da se srene s Putinom, Orban ode, Fico ode, ali on je najzapadniji, najamerički čovek od svih ovih, znate, on se ovde kune u pravoslavlje, u Rusiju, nikad neće uveti sankcije, a s druge strane, verovatno ispod žita, mi smo jedni od najvećih isporučioca preko trećih strana artiljerije ukrajinskoj strani. Rusija i Putin očigledno to znaju, nisu ni oni šaševi, nisu i oni neinformisani, ali ja se bojim da ćemo i nas to da košta. Samo ću da vas podsjetim, do prošle godine smo uvozili rusku naftu. Rusi su nam davali naftu po najnižim mogućim cenama. NIS je, ne ove, ali prošle godine imao profit od $700 miliona, koji je prvenstveno akumulirao zahvaljujući jeftinoj ceni ruske nafte. Država Srbija je, znate šta uradila? Tražila je od NIS-a, to jest od Gazproma, da najveći deo tih para uplati u budžet Srbija, a ne da da kao profit akcionarima, što je NIS i uradio. Pa je te godine država Srbija strašne pare direktno uzela od Rusa i preko NIS-a. A koliko para smo uštedeli zahvaljujući ovim povoljnim gasnim aranžmanima, to se meri u stotinama i milijardama evra. Pa ako hoćete da zeznete Ruse i da im džabe uzmete ili jednostavno konfiskujete imovinu, ja lično mislim da ni Rusi neće sedeti skrštenih ruku. Vidite da Robert Fico ko ranjena mečka kuka. Kaže, 500 miliona evra će Slovačka da izgubi ove godine zato što nema tranzit ruskog gasa preko svoje teritorije. Podsjetit ću vas, ovaj gas što je išao preko Ukrajine je najvećim delom tranzitirao preko Slovačke dalje ka Austriji i Italiji. Ali koliko će Slovačka tek izgubiti zato što mora kupovati mnogo skuplji gas na zapadu Evrope. To se meri još par milijardi evra.
Pa vi vidite, srpska privreda i trenutno nije konkurentna, mi generalno imamo jednu od najskupih cena struje, komunalnih usluga, tako da generalno mi ako nam i cena gasa skoči i ako tu ne budemo više bili konkurentni u odnosu na komšije, očigledno će i ovi malobrojni investitori početi da se sele i da beže tamo gde je jeftinije poslovanje. Tako da, mnogo je žalosno, mnogo je jadno. Vidimo naša politika prema braći, našoj braći, Kosovo i Metohije zaboraveno u srpskim medijima, to se više ne pominje, ne postoji ni televizija Most, niti bilo šta. Evo vidimo, brat Milorad Dodik je izgnan, bukvalno Vučić nije teo danas da ide, navodno je bio negde švrljao, otko znam, išao valjda u neki manastir, ali nije teo da ode u Republiku Srpsku, tako da to je čovek koji te vrlo lako proda, izda, sve u cilju svoje beskonačne vlasti i svoje beskonačne moći. Setimo se malog Vesića, kako je jadan trčao, išao za njim, klečao, na kraju će onda bude žrtveni jarac i da ide mali Vesić na robiju. Ali to ti je tako u Srbiji. Svi su promenljivi, zamenljivi, svaki ministar može da ode da bude liferovan, ali jedan je čovek koji je i guverner, jedan je čuvar koji je i patrijarh, i predsednik, i ministar, i gradonačelnik. To je samo jedan Aleksandar Aca Vučić. Evo za kraj emisije, koja je bila poruka iz gledalci, da li će Trump zaista kupiti Grenland? Ma bre, Trump je čovek poremećen malo u mozak i nažalost to nam i treba, znate. Jednostavno kakva raja, takvi vladari. Ne treba to da se menja i Amerika zaslužuje Trumpa i takav vam i treba. S druge strane, Trump je biznismen koji jednostavno hoće da pripreti, hoće da radi akvizicije, hoće da uzima preuzimanja i sad će on da izdejstvuje od Grenlanda verovatno neki novi aranžman za Grenland sa Danskom, da oni imaju zajednički tu suverenitet. Sa Kanadom će verovatno da izdejstvuje da bude još povoljnija cena energenata iz Kanade i ići će po principu štapa i šargarepe, zavrći će ruku svakom s kim se ne slaže. S druge strane, nema mnogo oponenata u svetu, sem Rusa i Kineza, svi ostrani su sluge, poltroni, počevši od Šolca i Makrona, koji jednostavno su svesni da nisu suverene zemlje, da su zemlje u kojima je američki prvenstveno kapital i američke gazde i budimo realni, znate, i taj navodno pod navodnicima britanski Shell nije britanski, ni taj nemački Mercedes je većinski u američkim akcijama i taj, ne znam, francuski Renault i Peugeot je u sklopu američkog Stellantisa, tako da ljudi, svesni su oni da su oni pod američkom stopom, da su oni američke sluge i Amerika može da radi što joj je volja. Tako da može da ucenjuje da ovi mora da podignu ne znam, odvajanja za vojsku na 5% BDP-a, ovi će jadni morati, ako im kažu zadužujte se još kod mas i plaćate tolike kamate, oni će morati da rade. Jednostavno, zemlja koja nema ekonomski suverenitet, ekonomsku samostalnost, mora biti sluga u svakom pogledu. Samo ću, eto, za kraj emisije da kažem da je ova Baerbock, inače zelena, iz Nemačke, ministarka spoljnih poslova, skoro bila u Siriji u poseti, gde između ostalog rekla tim novim Sirijcima, da li su oni ISIS ili bili ili ne znam, ali gde im je zapretila i rekla, ako hoćete evropsku pomoć,
vi trebate da izbacite Ruse iz Sirije, to jest njihove vojne baze. Na što im je ova Zaharova rekla, pa dobro Rođo, a što onda Amerikanci imaju 100.000 vojnika u Nemačkoj, toliko godina je prošlo od posle Drugog svetskog, posle Hladnog rata, a Amerikanci dan danas rade što im je volja, imaju baza i lete iznad Nemačke kad god žele. Tako da, žalosno je, jadno, i jedino što mogu da vam kažem je čovek koji je dužan nekome, koji nema za život, koji mora da zavisi od drugoga, nema ni obraz, ni čast i nikad neće ni imati. Tako će biti najveći evropski lideri su upravo takvi, ali to nije samo njihova trenutna krivica, to je više decenijska, ako ne kažem slobodno, vekovna krivica, jer jednom kad prodaš nešto, to više nije tvoje. Srbija je krenula, nažalost, tim putem i vidimo Vučića i njegovu politiku koja bukvalno nije politika, nego jednostavno balansiranje ili da ne kažem neki teži termin, poltronstvo, uvlačenje američkoj vladi, američkom ambasadoru, i moramo da priznamo da Rusi, Kinezi nas pomažu nekako, ovi nam daju energiju, Kinezi ulažu nešto u nas, ali bojim se da kako bude vreme odmicalo i jednostavno Vučić je otvorio sve karte i pokazao sva svoja lica. Tako da, nažalost, bez samostalnosti ekonomske država postaje jednostavno nečija, slobodno da kažem, poltronstvo, i tako će uvek biti. Srbija nije nezavisna, Srbija je odavno i u NATO paktu i Evropskom uniji, samo što građani Srbije još toga nismo svesni. Čak šta više, i ovo što imamo dinar kao imaginarnu valutu, verujte, i to nije stvarno, mi faktički živimo u eurozoni, jer dinar je fiksno, namerno, veštački vezan za evro, i naše cene benzina su veštački, naše cene hleba su veštački, i sve ovo što vidite oko sebe, ništa to nije stvarno. Tako da, mladi ljudi, borite se za slobodu, borite se za život, borite se za nešto što je drugačije, za nešto što je pravo, jer ovo ne vodi nikamo. Toliko od mene. Hvala Marko na podršci, pozdrav tvojim gledalcima, počela je 25. godina, bit će borba kako kući, tako i vani, ali moramo da budemo jaki i hrabri, jer samo najjači na kraju pobeđuju. Hvala puno na poruci, svako dobro i doviđenja.